Skupljajući materijal i tražeći ljude koji bi nam pomogli da vratimo bar jedan delić ovih 50 godina koje su prošle od početka, zvaničnog početka rudnika, pala nam je u ruke Majdanpečka novina od 25. juna 1986. godine. U toj novini, pod naslovom Bez odmora i predaha, predstavlja nam je, znači, do tih 25 godina, Aleksandar Aljoša Pisarenko, kao jedan od prvih radnika rudnika bakra Majdanpek. Kao skroman radnik, koji svoj radni vek nije završio u rudniku, već u drugoj fabrici Zlatari, ali kao čovek koji mnogo, mnogo toga može da nam kaže, i znači to neko sećanje njegovo može da posluži sad ovim sadašnjim generacijama da jednostavno mogu da stvore sliku kako je to bilo nekad. Aljoša, dajem vam reč i da krenite sa jednom lepom pričom za... Rodom sam ovde u Majdanpeku, od, kažem, majka mi je rođena isto u Majdanpeku, samo otac je došao kad došao iz Rusije i valjda su se uzeli. U braku su bili skroz dok nije nasada valjda. Uglavnom tu sam rođen i ja, imam sestru i brata još. Tako da ja sam se zaposlio najpre sa 14 godina. Ako mogu odatle. 14 godine sam se zaposlio u topionici. Mm-hmm. Topionica Sartid, Smederevo. Mm-hmm. Ali ne u Smederevo, nego u Majdanpeku, ali njihova firma. Tu sam radio, zaposlio, kažem, i radio sam celo vreme, za vreme okupacije, kao učenik, kao šegrt metalske struke. Ja sam prva moja struka je metalostrugar. Isto to i školu, srednju sam završio, uz taj zanat. I tako sam, mislim, taj zanat sam radio do 48. godine. 48. godine sam otišao u Jugoslovensku narodnu armiju, bio 3 godine, posle 3 godine sam se vratio. U Majdanpek nije bilo, u ono vreme nije bilo toliko posla, pa sam se zaposlio u preduzeće geoistraživanje, zagrebačko preduzeće, ali koje je radilo za Majdanpek i vršili istrage bušenjem da se vidi. E, tu sam se zaposlio jedno vreme kod njih, pa smo posle otišli za Bor. Opet na dalje usavršavanje oko tih naših struka rudarskih, reći u prvom redu kao bageristi. Jer nas je četvorica u tom, u stvari četvorica i jedan tehničar je bio sa nama. Tako da, posle toga, nije bilo posla, da sam morali smo da odemo, kažem, bio sam u Zagrebu, godinu i po dana radio, i onda su nas pozvali, pa smo ponovo otišli u Bor, e, onda smo otišli veća grupa. Onda su otišli radnici, koji su posle radili u flotaciji na drobljenje, buldozeristi, turnotraktoristi, floteri i šta ja znam. Znači, to je kad je počet. I tu je počela ta raskrivka. Mislim, kad smo došli, mašine, prvo smo dobili taj bager Marion. I bile su neke manje bušalice, a ove ko smo dobili posle uz bager drugi, takozvane drill master, pa tako i zvali. Možda nam opišete taj Marion malo? Pa on je nešto slično ovim, ali to su bile male. Uh-huh. Mislim, velike su bile one burgije, promer valjda 100, koliko je to bilo. I sa njime su oni počeli da buše, recimo, i onda su minirali. To, pošto je to bilo jalovina prvo, stena, evo kao što je i ovde.
Vrlo teško je bilo da se radi, da li se i šparalo, nije na eksplozivu, pa je to bilo velike krupice, pa se onda pravi takozvane batare, dinamit od ozgo, pale da se one razbije i tako to smo radili. I to je tako počelo i radili smo, kažem, kad se posle sve otvorilo, došli su ponovo još ovih damperi, pa onda je počelo jedno vreme, dobili smo neki od 45 tona. A kamioni su se, a bageri novi, došao prvi i na kom sam ja prvo radio, PH2 smo ga nazvali, zato što je Marion 1 kao računar. PH2, to je nešto novi sa kašikom ili lopatom, kako bih ih naziva, od 4,8 tona, ovaj kubika ili tona, tako nešto bi. Znači da su bili više, mislim, manje kašike smo utovarili nego sa Marionom, Marion je bila manje. I onda to se tako razvilo, radilo se, neprekidno. Ništa ovako nije precizno izmišljen, samo smo gledali. I to je bio naš zadatak uopšte, i to je, da vodimo računa da čuvamo mašine. I kako treba da radimo, kako treba da je čuvamo, kako treba da se održavaju. A bila je posebno, recimo, grupa za održavanje. I elektrodelo i mašine. Kada smo montirali, to sam treba da kažem, kada smo montirali Marion, problem je bio, i vidite koliko tu, kad čovjek može da razmisli, grupa koja je montirala na čelu sa Dušanom Wagnerom, Repacki, Sava i još neki majstori. Problem je bilo podizati tu katarku, kako mi nazivamo. A kad je došao posle i nove mašine, bio jedan Amerikanac, neki imao 150 kila valjda. E, on je rekao da to mi ne možemo da uradimo. I kako će da uradimo, jer on treba da otputuje sve. Onda su ovi se doseti napravili tamo neke skele, takozvani flašencug, i podijel. On kad je vidio da su on se uvatio za glavu i okrenuo se na stranu, prosto ne veruje šta će da bude. I ovi radili svoj posao i doterali kako treba, vezali one sajle, i to je urađeno, evo kažem, do tada se nije urađeno neke takve stvari, nego izmislili su naši ljudi onog momenta. Tu su izmislili, dogovorili se kako, šta, na koji način, i tako su radili i uspeli. E, tako je montiran katarka na tomba, inače ovo i drugi delovi su bili malo lakše za montažu. Jeste da težine, ali bilo je tu raznih onih dizalica, podmetanje trupaca da može da se ide i tako, ali ovo je više problem bio, najveći problem je bio to. Bio je za elektro deo, a za mašinski deo je bio jedan Nemac, zaboravio sam mu ime, bio je jedan Nemac on je prosto se čudio kako su brzo naši ljudi montirali te mašine. I on je bio taj koji je rekao gde, šta, kako. Ali su naši ljudi tako radili. Nema, radi malo pa da odmara, pa da pali cigaru. Ne, to, ako danas reše da neprekidno rade 5 sati, 6, to ima se radi, se završi jedan posao. Sutra drugi i sve tako. Znači, hoću da kažem koliko su naši ljudi zbog toga što stvarno počeo rudnik da ima zaposlenje, da ima od čega da recimo izdržava svoju porodicu, nisu gledali ni na vreme, ni kolika je plata ili šta ja znam, samo se radilo. Ništa, evo kažem, to je
tako je to bilo i tako se radilo celo vreme. Ali naročito je bilo, mislim, mnogo se radilo na tome, naročito tih, napomenuo sam, pre prvih 5 godina, kad je dat je onaj koncentrat. E, onda je išlo sve više i više, to su beše po fazama, prva faza, druga faza, ne sjećam se da li bila i treća faza, ali druga faza je bila isto, ne znam sad koliko, čini mi se da je bilo raskrivke ili rude, treba da bi dali to negde oko, ne znam tačno baš, ali nekoliko miliona tona. I ne znam, kažem, šta bi ovako drugo rekao. Ovo je lepo, znači to je bilo ovo vreme kad ste faktički svi mislili da nećete više da se vratite u Maju, kad ste se konačno vratili, onda ste hteli tu da ostanete, jednostavno izgradite otvoren, tu fabriku koja će da omogući posao i vama i vašoj deci. Otvoren su, i tu sam radio, kažem, na kopu, pa posle sam prešao. Radnici posle montaže bagera, da li to nije možda neko tu poznat? Jer nemate vas poznači. Evo baš vidim ovu sliku. Mada je... Pa sad je, ovo je jedan bagerista koji je došao iz Bosne. Onda je tu Wagner, evo ga, Dušan Wagner, Ljubišin otac. Ovo je majstor Sava Repacki. Ovo je Bora Dragošan, ali ne ovaj Bora Dragošan, drugi jedan. Ne znam ko... Ne mogu da dovolj da vidi, ali uglavnom sve su to Majdanpečani, osim ovoga koje je došao kao bagerista, jer trebalo je dobijemo bagere, a nemamo kadar toliki. Jer ono što je bilo u drugoj grupi kad smo išli, oni su tek učili. Da. Tako da su dvojica njih su došli. Je, da, ono sam, kažem, i napomenuo, situacija je bila takva, rudnik prestaje, da bi mogao da počne priprema za novi rad, tu treba, unapred se znalo da je to teško doći do toga. Pa je, kad je treba da se otpuste, nešto, neki su bili na birovu, tako smo ga nazvali, biro rada, valjda. Pa sam i ja bio 2 meseca. Ali posle sam razgovarao sa tim inženjerom iz Zagreba, kod koga sam radio ovde, i kaže, sutra, ako treba, sutra dođete za Zagreb. I tako je bilo. Otišao sam sa biro pravo u Zagreb, tamo sam radio godinu i po dana, sve dok mi su javili da dođemo, jer počinje sve. Tako da su nešto, sad ne znam ni ja, si u ono vreme negde nekoliko milijarde dinara. To je bilo sve. A ostalo je tako, kako se pričalo, da je ostalo negde malo, oko 3 milijarde je ušteđeno državi. Da, to je to. Onakvim radom kao što se radi, znači došlo je do uštede na svim minimum. Tako da je od celokupne sume koliko je Majdanpek koštao, izgradnja, rudnik i sve to skupa, da je ušteđeno negde oko 3 milijarde onih dinara, sad, kako je to bilo. Jer plata, ajde, na kopu nam je, bila mi je 6.000 dinara je plata, bila je i 6.000 neki dodatak, pa su posle to kasnije spojili.